Nadamo se da su futboleri Pirotskog Radničkog izvukli pouke iz prošlonedeljne pobjede u zaostalnom vremenu protiv Radničkog i Svilajnca. Da biste uspjeli u futbolu, sportu uopšte, morate verovati u sebe, ne smete gubiti nadu i odustajati. Bele u nedelju očekuje novi izazov u Brzom Brodu na domak Niša. Na papiru su favoriti pred ovaj susret jer se domaćin grčevito bori za opstanak. Ipak teren je jedino merilo. Čeka nas utakmica protiv Brzog Broda koji je prošle nedelje pobedio, imaju već dve pobede u ova tri kola, jure neki opstanak koji je njima prioritetan i bitan i uvijek je onda ono kad se mora nešto, kao što i mi moramo, u principu moramo, ne moramo se ništa u sportu, ali imaš neki cilj, neku ambiciju, želju, pogotovo što igraju na domaćem terenu, verovatno ćemo da imamo izazovnu utakmicu u smislu domaćina koji je motivisan, koji hoće da ostvari pobjede pogotovo na svom terenu da bi ostvario taj opstanak, ali opet mi imamo opet svoju neku računicu, ono što mi hoćemo i što tražimo i ja se nadam da ćemo uz ovakvu angažovanost kao prošle nedelje i htenje i želju svih uspeti da dođemo do bodova. Susret u Brzom Brodu propustit će Božidar Mančić i Kamenović. Svi ostali su spremni za utakmicu. Sem njih dvojice, svi ostali su, hvala Bogu, zdravi i spremni. Dobro rade, dobro su reagovali na ovo osvajanje bodova. Vidi se ponovo onako dobra neka energija i na treningu i svaki trening nam je maltene takmičarski. Tako da s te strane mogu da budem zadovoljan kao trener, ali kažem, uvijek je merila ta utakmica. Ne zna niko od vas, ni od nekog šireg auditorijuma šta mi radimo na trenzima i kako se oni ponašaju. Možemo da pričamo u nedogled o tome i da se hvalimo, ali uvijek je rezultat na kraju merilo svega. Dobrim igrama i zalaganjem vezista Aleksa Petrović izborio se za svoje mesto u prvih 11. Sada je važna poluga igri Radničkog. I kada nam nije išlo, nismo se predavali. Želili smo da pobedimo i šef kaže to uvek kad ti ne ide, kad ne odigraš dobar pas, ne idete, samo želja, borba i sve će to da dođe. Tako smo mi prošlu utakmicu do samog kraja verovali da možemo da preokrenemo rezultat i to se na kraju i desilo. Što se sad tiče ove utakmice koja nam dolazi, znamo da nas očekuje jedna velika borba, ekipa Brzog Broda, ekipa koja izuzetno dobro igra kod kuće, da kažem, ajde nama taj teren nešto i po dimenzijama i po kvalitetu ne odgovara previše, ali opet ne tražimo alibi, idemo tamo da se nadmećemo sa njima i nadamo se pobedi. Utakmica OFK Brzi Brod, Radnički Pirot, igra se u Brzom Brodu u nedelju od 15 sati.